Danas u vlogu ponovo danci. Na severu zemlje prelepi zamci. Ne moraš PCR, ne moraš masku. Jeftin let. Dobrodošli u Dansku, najmanju zemlju Skandinavije. Iako je to čudno da se kaže s obzirom na to da i Grenland i Farska ostrva pripadaju Danskoj. Pa je onda Danska vamo i jedan. Čak i Grenland i ostrva Farska. Brate, sve je to Danska. Imaju članstva Danskog parlamenta i autonomiju još od prošlog veka. Osim navedenih ostrva, Danska ima oko 444 ostrva. Mora malo da se zoomira ta mapa da se vidi šta je Danska u stvari. Dosta ostrva nije naseljeno, neka nisu čak ni imenovana, ali ono što mi znamo po mapi je ono poluostrvo najveće Jiland, Seland ostrvo gde se nalazi Kopenhagen i ostrvo Finn gde se ja trenutno nalazim u najvećem gradu ove regije i trećem najvećem gradu Danske, Odense ili Odense, što bi ovde rekli. Za moj izgled pobrinuo se polen koji me je rasturio u Danskoj. Mene alergija ubi, ne znam za vas. Danci su potomci Vikinga, pa prema legendi ovde je živeo vrhovni bog Odin, zato i naziv Odense. Naišao sam ovde na trgu na dečiji vašar. Kao deca prodaju svoje igračke, nije mi jasno. Ovi Danci samo bi da voze bajseve. Odense je sladak gradić, ja sam ga obišao za nekih 2-3 sata, nema puno šta da se vidi. I zapravo da nije čoveka koji je u svim našim detinjstvima, mojem, vašem, van naših roditelja, ne bi možda ni došao ovde. Najpoznatiji danski pisac i verovatno najpopularniji pisac bajki na svetu, Hans Christian Andersen, rođen je u ovom gradu, u ovoj žutoj kući, koja izgleda kao iz bajke. Uvijek sam ga mešao sa braćom Grimm, ne znam ko je šta napisao, ali to znači da čovek vredi za dvojicu. Pa ajde da vidimo šta je izašlo iz pera jedne osobe, Hans Christian Andersen. Ovo je muzej koji nije posvećen njemu, nego njegovim delima, za koje sam siguran da svako od vas zna, i mnogi motivi iz bajki su svuda po gradu, ja sam naišao na ovu statuu olovnog vojnika. Odmah iza Andersenovog kipa nalazi se crkva u kojoj se on nije krstio, nego potvrdio veru, recimo. Pričat ćemo kasnije o religiji. Crkva je dobila naziv po kralju Knudu IV. I to mi je prvo zapalo za oko, jer prosto njegove mošti su ovde i od njegovog brata. Obojica su ubijena baš u crkvi za oltarom i to od strane svog naroda. Postoje dve verzije priče i u obe narod ga nije gotivio, ali je dosta pomagao katoličku crkvu, pa je zbog toga i kanonizovan. Na mestu ove crkve nekad je bila crkva Svetog Albana, koja je sada ovde, i to je meni najlepša crkva u gradu. Inače, obe su katoličke. Ova je prva koja je sagrađena posle protestantske reforme, jer su Danci zvanično protestanti, luteranski orijentisani, logično, graniče se sa Nemačkom, pa evo i jedne protestantske crkve. Što vidi, kradi se zastavu. Tek sam ga sad izvalio, ne vidim od sunca ništa. Druže, vrati zastavu gore. Ovaj park je pored palate princa Kristijana Frederika, za koga je postojao trač da je u stvari Hans Kristijanov nezakoniti otac. Dosta sve sumnjivo i čudno u toj Anderson porodici. Majka ga je rodila sa 40, dok je onaj pravi otac imao 22 tada. I još mnogo stvari, ali ono, pisat ću u blogu na sajtu nekad. Uglavnom, Odense je sladak baš, čist jako, svaka ciglica na svom mestu. Gle, kao Lego kockice. Nije ni čudo što su Danci izumeli Lego kada vidite kakve su im kuće. I tu dolazimo do Billunda, gde je Legoland. Nisam svraćao, odmah sam od aerodroma išao ka Vailevu. 43. Ovde staje odmah ispred aerodroma, koje vodi do Vailea. Primio mi evre, pa malo loši kurs, naplatio mi to 10 evra. U Vaile sam samo istrčao da vidim ovu predobru modernu arhitekturu, gde ljudi u stvari žive i svaki talas ima oko 20 luksuznih stanova. Odmah od Vailea do Odensea, prenoćio i onda vozom za Kopenhagen, imate poseban vlog. Inače, čisto da znate da i u razvijenim državama postoje gužve na autoputu. Iz Kopenhagena me Sonja vodi na sever zemlje, gde su prelepi zamkovi, pa ajmo od moje subjektivne top liste unazad, na mesto broj 3, Kronborg. Kako iz sunčanog Odensea u ovo tmurno, mada nedostajali su mi kišni vlogovi da stavim ovu lo-fi muziku u pozadini. Ovaj krunski dvorac vrlo strateški je građen, na Eresund Moreuzu kontrolisali lađe, ko?
Pa Danska, brate. Od trgovačkih brodova putarinu naplaćivali 400 godina. A po legendi ovde je Holger Danski, znači ne Holger strašni, nego Holger Danski, zaspao. Dakle, nije umro, nego je zaspao i čeka kada će Danska biti u opasnosti da ustane i da je oslobodi. Švedska. Eno je. Šveđani su jednom, kad se zaledio Moreus, uspeli da opljačkaju ovaj zamak i mnogi stvari odatle se i dalje čuvaju u Švedskoj. Čak Danci pozajme od njih nekad, kao za neke izložbe, manifestacije. Kronborg je poznat i po Šekspiru, ako ste čitali Hamleta. Promenio mu je naziv, doduše, u Elsinor, po Helsingeru, gradu u kom se nalazi. I naravno da su to turistički iskoristili, pa možete da kupite suvenire, ali ja sam se kući vratio sa jednim Holgerom Danskim. Na mestu broj 2, Fredensborg, koji nije baš dvorac, više je palata, i može da se poseti samo u julu, tako da sam baš imao sreće. Ovo je prolećna i jesenja rezidencija kraljevske porodice i dvorac koji najčešće koriste. Ima dosta vojnika ovde, video sam. To znači da je kraljevska porodica ili bar neko od članova ovde trenutno. Jako je čudno što nigde nikog nema, s obzirom na to da je nedelja i da bi Danci valjda vikendom trebali da dođu i da posete ovako mesta, ali sam za sada video dvoje, troje ljudi. Ogroman je posed i tu je i ovih 70 skulptura nordijskih seljaka i ribara. I mesto broj 1, Frederiksborg, verovatno najlepši dvorac u Danskoj. Kod mene je odmah dobio plus jer se čula muzika iz Harry Pottera. Ova Neptunova fontana predstavlja silinu Danske u tom trenutku. Nije retka pojava, vidjet ćete ovu fontanu širom Evrope, najviše u Italiji. Ali ovo je replika. Prava se nalazi u Drottningholmu u Švedskoj. Ja se iskreno ne sjećam da li sam je video kad sam bio u Stockholmu. Ne samo da sam video, nego imam i sliku ispred fontane, ali pošto nije radila, nisam ni izvalio da je fontana. Izgrađen je da bude rezidencija Kristijana IV, kralja Danske i Norveške u tom trenutku. Jedan od delova dvorca čini i ova kapela i čim sam ušao, ugledao sam hor i ispratio celo zagrevanje. Ono što ne možete da ne primetite je 3.500 štitova. Ovaj mi je bio zanimljiv, od tajlandskog princa, a naravno da sam odmah krenuo da tražim neki naš i našao sam grb kneza Pavla, a i crnogorski kralja Nikole i naravno za očekivati... Kad smo kod maršala, znate kako i dalje postoji ovo u sred Beograda, tako i ovde postoje monogrami danskih kraljeva. U okviru kompleksa nalaze se barokna bašta, engleska bašta i romantična bašta, a sam dvorac je smešten na ostrvu na ovom jezeru. A sada idemo u Narodni muzej da vidimo 500 godina staru istoriju, mislim mnogo je starija danska istorija, ali oko 500 godina stare istorije Danske. Ogromna zbirka umetnina gde imate čak i grenlandsku umetnost, a među modernom sam video i ovu dansku revoluciju i product placement, jer iako jeste nacionalni muzej, njime ne upravlja država, nego Carlsberg fundacija, pa ajmo malo na zanimljivu geografiju. Oni poseduju i Tuborg, a iz Danske su i Lego, Pandora, Eko, Jysk, evo ga u muzeju njegov osnivač, inače čita se Jusk, ali sad je kasno. Takođe nije Jiland, nego Juland. Absalom kaže, to je ktitor Kopenhagena. Slika je ovo lika. Sonja Forscale. Ja baš volim Evropu, najviše zbog umetnosti, i mada nekad bude skupa, kao što je Danska, opet vredi i nadam se da se i vama svidelo, ali sledeći video je iz meni zanimljivijeg dela sveta, skoro 10 puta niži standard, kulturni šokovi i tako dalje. Gledamo se.